sam ja primetila, posle ljudi kaže imajte poštovanja prema starijima, da, imam poštovanja prema njihovim godinama, ali ne i prema njima samima. Ne bi mi iznenadilo da ljudi opšte ovde, da vode ljubav ovi parovi koji su u vezi, da on stane preko puta i da se ne izražavam šta da radi. To je istina. Kad god je Stanija i neke devojke, ulazi u WC, ponaša se, znači sram te bila. Milane, i da kaže... Skini se guzice, kad obraza nemaš. Sram te bilo, matura pedofiličina. Ti u 60 godina komentariš studiju od vanje, gledaš Staniju, sram te bila. Izvinjam se, prihvatam sve što ste rekli. Sram te bila. Sve. Ok, pitanje za Milicu. Milice, dobroveče. Ok, idemo na drugu temu odmah sada. Sad vidim koliko ljudi van stola. Ne znam zašto Bane non stop sedi van stola i kome je dao tu dozvolu. Bane, me čuješ dobro? Da, da, odlično. Ok, dobro. Pitanje je za Milicu. Milice, da li si trudna? Ne. Opa. Ne. Kako znaš? Pa, kako mogu da znam da jesam? A kako znaš da nisi? Pa, bar tako mislim. Vidjet ćemo vremenom polako. Ili muka te? Nije. Je li te boli stomak? Boli me stomak, da. Imala sam ove bolove i tokom tvoje emisije... Šta? Jesi se pazili? Ne, ne mislim u seksu. Pa pazimo se. Ajde neka ona. Pa kad? Pa kad i kako zdobila maramice, više ne koristi. Pa, pošto ljudima ovde smeti maramice, mi nećemo više da ih koristimo i to je to. Da se ne bi više komentarisala te maramice, mi sad te maramice izbegavamo i to je to. E sad vidjet ćemo šta će biti. Kad u ponedljak imala sam problema sa stomakom tokom tvoje emisije i to je to sad. Šta bi bilo kada bi saznala da se trudna? Šta bi bilo kad bi bilo, ja to ne mogu da znam. Dobro, ipak. Dugo ste već zajedno, mesec dana, imaš 17 godina, mislim da... Okej, ljudi! Ej, sad je i nasilnik! Kazne idu! Pa vi pričate što hoćete, nastavi Milice! Tako da što se tiče toga, ne znam šta će, šta je, kakva je situacija, ali, Bože moj, šta god da bude. A postoje li verovatnoća? Naravno, naravno, postoje. Miljana! Čuo maserku, tiše. Znači nije te pazio. Milane, pa nisam ja htjela da mi pazi. Znači ipak je evakuacija bila. Milane, ovako. Okej. Evakuacija spermatozoida, to mislim. Evakuacija. Milane, izvoli. Okej, care, idi puši. Martina, što su tolike naočara? Milane! O, jel ova režija upisuje kazne za ljude koji nisu... Ti znaš da će oni si džaba izad. Da, pa da. Kad tiše, džaba biti. Izvoli Miljana. Kao ja, prošle godine. Zato sam opet i ovde. Sigurno ne bih bila sa vama. Ne može, ideš kad je već zauzeta. Miljana, reci. Pričamo o trudnoći Miličinoj. Za drugari, još jednom neko progovori. Izvoli Miljana. Milane, što se tiče Milice, ima bolove u ovom delu i u ovom delu. U oba dela. Da. Ja sam imala te bolove kada sam ostala trudna sa Željkom, jer se širi to nešto, ne znam ni ja. Situacija nije u muknirima. Situacija nije naivna. Ona je tražila da vadi krvnu sliku. Mislila je da će se iz toga... Nisam zbog trudnoće, jer kada ovaj... Ne, zato što sam ja generalno i napolju sam malokrvna, ovde sam pogotovo zbog hrane i zbog svega za trudnoću. Izvini što te prekidam, ali kad hoćeš trudnoću preko krvne slike, treba da se vadi beta. Tako da ja sam vadila običnu krvnu sliku i dobila sam terapiju za to, jer sam malokrvna i to je to. Tako da nisam zbog toga išla da vadim krv. A i što se tiče toga da li jesam ili nisam, koliko smo mi zajedno, to uopšte nema veze. Koliko smo mi zajedno, ljudi su po dve godine zajedno pa se varaju međusobno. Ne, nego se varaju međusobno i ne vole jedan drugog. Prestanu emocije, ja sam njega za jeste kratak period, ja sam njega i tekako zavolela. I šta god da se desi, sigurno i da se desi. Tebi je normalno da sa 17 godina ostaneš trudna s nekim s kim si mjesec dana? Ne. Dobro, pitam je. To možda zvuči tako. I tač
i ne zvuči lepo, ali ja sam sa osobom, ako se desi tako nešto, ja sam to uradila sa osobom koju volim, a ne sa kojom sam legla jedne večeri u krevet ili da... većina koji ne znaju ko je otac deteta, tako da ja svojšte toga ne stidim, a da prerano je da se priča o tome. Ljudi napolju možete to shvatiti drugačije, pre svega moja porodica i uopšte ne želim da stresiram. Miljana, mora da pita Mensura. Mensure, dobroveče. Evo pitanje konkretno. Da li bi ostavili bebu ako bi ona bila trudna? Milane, znaš kako... Da znaš da su ovo jako ozbiljne situacije. Pa ozbiljna situacija, ne mogu ja sad da govorim o tome unaprijed. Treba da se utvrde te neke stvari. Da li bi ostavili bebu, razmišljao si o tome? Pa ne bih ja oduzimao nikome živote. Ne bih ja oduzimao ničiji život i ne bih ja to, kako se zove, ne bi mi bilo svejedno kad bi ja morao da uklonim sad nekoga sa ovog svijeta kome je možda suđeno da, nekome je suđeno da dođe na ovaj svijet. Suđeno, sudbina, naravno, tada moj dijete. Eto, ali prerano da govorimo o tome svemu, malo mi je neprijatno i rano je. Pričali ste drugu priču. Nisam te čuo, izvinite. Kad je bilo pitanje, sedmi dan vaš, prilike osmi. Dobro. Vi ste pričali ovdje, sećaš se i Kareć je to komentarisao i rekao da je sigurno da se vi šalite. I ti si rekao, mi se šalimo. Ne, šalili smo se, da. A ovo sad se zadesilo... Pa ne znamo šta je u pitanju, ima te neke bolove. Sad čekat ćemo da odradi kako se zove, taj test, da li će biti... Tek trebam da dobijem tako da ciklus mi je bio redovan. Da vidimo ciklus kakav je i ukoliko... Zašto uopšte ste posumnjali, zbog ti bolova ili se niste pazili? Pa, znaš kako, Milane, nije da se... Irma, nisi nam bila izvijek u Facebooku, nisi nam svjetlo, tako da nemoj da sebi, molim. Ne možete znači, iako se niste pazili, ako ste dva puta s redom imali seks, ostane spermatozoid i kada imate seks, može da se desi da dođe do uklonja. Nije me sramota, nego mi donosi zaključke. Treba Milica da tražiš redukcije, evo ima sada priliku da te ne mučite. Ne, jasno, naravno, ali hoću da, naravno da bi, rekao sam da bi. On raste posle 3-4 dana može da se vidi i to je to. Apeliraj, Bože. Apeluj na produkciju da te odvedu konkretno iz krvi beta HCG, ako je uvećan, budu uvećani posle 3-4 dana. Milane, naravno da bih... Zadržao bi bebu i prihvatio bi pismo. Zadržao, naravno, ali je sad, jer ne znamo, tek treba da se utvrdi, da vidimo... Kako ti ona deluje? Milice, meni. Pa to misliš, sliče trudoće. Jer ti deluje da je trudna? Ja ne znam, kako to izgleda i koji su simptomi. Malo se popravila, nije da je onako bila je uža... Čekajte! Struke Milane bi uži. Struke bi uži je sad, vidit ćemo, kad bude odvedena ili da vadi iz krvi ili ovdje da donesu test, naravno... Test nije toliko poznano. Ok, kad bude odvedena, eto to da uradi, kad budemo znali sa sigurnošću što i o čemu se radi, onda ćemo moći da govorimo nešto više o tome. I eto, čisto... Znači ti, koliko sam ja sad shvatio i ispravim ako grešim, ti ćeš nju ženiti ako je ona trudna. A da, naravno, doću, Milane, bože moj, neću ženu, naravno, na ulicu, djevojku volim. Mjesec dana jeste jako kratak period. I ja... Brzo zavoliš. Ja brzo zavolim i brzo se i vezujem, ali hvala Bogu da je ljubav, možda su malo i okolnosti specifične i nezahvalne. Trenutno i ovdje se nalazimo gdje će biti... Nema akrobacija koje bi htjeli, pa da možete i da se pazite. I malo je stres, nije sve ođe i teže se to podnosi. Nije pravo mjesto da se donose tako ozbiljne odluke, ali naravno, ko se desi mi, nećemo nigdje pobjeći od toga. Razumiješ? Ako bude tako, Mensur i Milica će postati roditelji do kraja, do pre završetka ovog realitija. Bože, da mi je neko priča, ukoliko tako bude. Nek šestica odmah krene. Znači, Milica, ajde da paši. Vidjet ćemo. Hvala vam, idemo dalje. Pitanje za Filipa.